sila, ovo je za neveriće. Razbilo bokal. Pogledaj, čistio sam terasu. Ovo puna, do pola puna. Kant, toliko sam upio. Vidi ovo. Aha, ja sad se vidim. Pogledaj, molim te, kad je razbila ovu plastiku. Vidi. Ovo je odletilo skroz tamo pozad, znaš. Pogledaj, molim. Ovde, ovde. Ko je udarca, vidiš? Vidi ovde. Tu je puklo, ovde. Pogled sveć tamo je radilo, saranilo što. Pogled kako ga je povio. Pogledaj ovo. Izlomio. Izlomio. Eno, još ima leda, prošlo je više od 20 minuta, pola sata. Još je led unutra. Pogled lomljavo što već. Znači, led, pazi, ne je vetar ono da je, na, nego led je udaro i lomio. Čekaj, šta je ovo? Tu su bubice neće. Bože, je strašno. Ovo nisam vidio. Vidio. Katastrofa. Katastrofa. Ova strana zgrade bi trpela udar. Najveće. S te strane tupo na ovamo, znaš. Ok, cilaj.